Ja bih, ali se ipak bojim. Pa zato što nasilje nasiljem se vraća. Da li ste imali nekada slučaj da vidite nasilje? Nisam. Nisam direktno, nisam. Znam neke porodice, mada ja odavde nisam, ali sam znala tamo gde sam živala. Znate šta, prijaviš, a onda ispadneš kriv. Jer onoga koga hoćeš da zaštitiš, on te izda. Zašto da ne? Te nasilnike sve treba satanizovati jer su oni napravili ovu nesreću što su napravili. Toliko dece su pobili, to su sve nasilnici. Da nije tata bio nasilnik, ne bi bio ni sin, ni ćerka, ni niko. To je živa istina. Naravno. Zašto biste mislili? Zato što generalno mislim da ni muško ni žensko ne treba, ni ne zaslužuje da trpi uopšteno nasilje. Da li ste nekada prisustvovali da neko nekoga maltretira? Psihički, da. Svaka skoro osnovna škola, generalno, u globalu i srednja, uvek omaložava decu, odnosno oni koji su, na primjer, imućni, koji su, da kažemo, više prihvatljiviji od društva, one mlađe ili one koji su, da kažemo, na primjer, ne znam, ajde nazvaćemo ih štreberi pod navodnicima, oni u većini slučajeva budu, da izvinete sad na rečniku, zezani od strane takve. Kako se vi tada osjećate? Da li reagujete? Pa generalno ljudi u globalu ne reaguju, ali trebalo bi imati reakciju. Da, obavezno. Nego šta? Da li ste nekada bili u prilici da vidite da neko nekoga maltretira? Jesam. I lično, i ovako. Pa znate kako? Ako prijavite nekog, a on otkrije koga je prijavio, nije prijatno. Može negdje da vas sretne, može. Ali obično je to kod mlađih. Se dešava deca, tako misle da je to normalno, a nije normalno. Da, svakako. Pa nisam uopšte, mislim, otkako znam za sebe, to nikako ne bih dopustila i da znam nekoga, neko da maltretira i sve to. Ali ovo je sada zadnje što može da se kaže, tako da bih prijavila svakako.